Uzgoj i držanje krava u Srbiji ima dugu tradiciju. Vremena se menjaju i danas je sve manje seoskih domaćinstava koji imaju 2 do 3 krave, stočari koji se odluče za uzgoj goveda prave velike farme i bave se proizvodnjom mleka na veliko. Naša koleginica Bojana razgovarala je sa Darkom Vuksanovićem iz Gornjih Branetića. Odlučili ste da ostanete na porodičnom imanju. Da li ste zadovoljni svojom odlukom? Pa solidno, zadovoljan sam, nije tako loše. Šta se posjeduje ovo domaćinstvo? Posjeduje, zemlje ima dosta, stoke, prilično, nije nešto mnogo, ali za osnovno. Šta imate u životu? Imamo krave, svinje, kokoške, ovce, nemamo, prodali smo. To je to. Koje krave imate? Koliko? Pa, imam 7 krava i neki telića. Da li proizvodite mleko? Mleko, da. Mleko proizvodimo, predajemo. Koliko litara mleka po kravi možete biti? Po 200 litara, maksimalno. Da li je bitna hrana da bi imalo više mleka? Pa jeste, kako nije. Hrana je najbitnija. Da li ga predajete i da li ste zadovoljni cijenom mleka? Da smo zadovoljni i nismo, ali i jesmo u stvari. Nemamo bolje, otko znam. Kako postižete sve? Da li je lako uskladiti sve obaveze? Stižemo, nije baš lako, ali malo poranimo jutri, stigne se. Kako je vaše radno vrijeme? Radno vrijeme, kako kad. Radno vrijeme, pa ustajemo rano, baš dosta, možda, ajde ne pretjeram mnogo rano, ali od 6 smo na polju sigurno. 6 sati smo na polju, do 7 to sredimo sve i posle djecu vozimo u školu, žena radi u firmi i eto. Ja posle nastavljam dalje sam. Da li je isplativo baviti se poljoprivredom danas? Pa otko znam, i jeste i nije. Isplativo jeste, mi smo tu, nemamo drugi izbor. Koristite li subvencije? Da, subvencije, uredno. Koliko vam to znači? Pa znači, pomaže. Znači, nije loše. Proizvodite li neke žitarice? Da, žitarice imamo sve. Kukuruz, zob, pšenicu, trihital, ono, osnovno. Kakva je godina bila za žitarice, za kukuruz, na primjer? Pa, ova godina je bila sušna, opet, kakva je godina bila nije toliko loša, ali je sušna bila dosta. Za sve, nije samo za kukuruz. Bavite se i proizvodnjom krompira? Jeste, krompira, bavimo se, ne mogu, ali... Tako. Zašto ste izabrali krompir? Da li je krompir pogodan za ovu zemlju? Pa najbolje ovdje uspeva kod nas staviti. Ne znam šta bi drugo mogli, naša je ta zemlja malo postnija, lošija i onda krompir najviše može da se snima od toga. Kada ste se odlučili za ovu vrstu proizvodnje? Pa to već godinama radimo, malo, pomalo, sad malo više, pa bit će i malo više još. Kakva je ova godina bila za krompir? Pa za krompir solidno, jeste suša, bila ali opet ima, nije tako loše. Koje vrste krompira proizvodite? Pa 2-3 vrste krompira, nemam ja to, ne bavim se ja mnogo baš time. 2-3 vrste krompira. Kako ste zadovoljni sa cijenom? Solidno, ove godine nije, pa nije loše, dobro je. Ništa, nije ni loše mnogo, ni nešto posebno. Solidno. Od čega zavise rod i kvalitet? Pa zavise od nas, od rada. Kako uradimo? Ako uradimo dobro, bit će dobro. Malo zavisi od kiše, ako je suša, onda će biti lošije, ako nije, mora da se uloži dosta, uradi dobro. U radu na imanju uključena je cijela porodica i svako ima svoja zaduženja. Dragan i njegova supruga imaju 2 ćerke i sina i Dragan nikad nije pomislio da napusti svoj zavičaj. Odlazak mladih sa sela je problem koji traje već nekoliko decenija. Gradovi su sve puniji, a sela ostaju pusta. Nisam razmišljao nikad, pošteno, zato što sam tu rodio se i navikao sam tu, otko znam. Ne bi, možda nekad tu ovdje bude i teško, ali ne bi se menio nikad, otko znam. Ne bi menjao? Ne bi sigurno, nema. Selo za grad? Ne bi sigurno, znači da su ne znam kakve pare u pitanju, ne bi napustio sigurno. Ipak, bez obzira na to što je u ovakvim mestima skoro svaki dan isti, svaki je nalik na prethodni, postoje i mladi koji su odlučni da ostanu da žive na selu, da tu osnuju svoju porodicu, izgrade sebi dom i okruženje u kome će živeti.